finansira iz fonda Evropske unije. Sve smo posledili. Prezadovoljni smo načinu na koji je ovaj problem rešen. Bili smo kod predsednika prošle nedelje, primio nas je, potrudili smo se na sastanku sat vremena, nije bilo lako rešiti problem, ali smo dobili čvrsto obećanje da će problem biti rešen. Da zaobiđemo ove naše tamo. Dogovor kuću gradi, a gde ima dogovora ima i rešenja. Dakle, grad je ovde od početka bio samo posrednik između republičkih institucija i meštana Brzog broda. Naravno da smo bili za to da pomognemo meštanima i da gradimo brzi brod i sada ovom odlukom države da se kablovi ukopaju dobit ćemo i saobraćajnicu koja će povezati brzi brod sa centrom grada. To je saobraćajnica duga 3,2 km, ispod koje će biti upravo taj kabel koji će napajati ceo grad strujom. Je to bezbedno? To je za predelimično, zato što je on već mešovito podigli svoju decu. Danas mi je bilo osnovno da vidim pre svega sama svojim očima kako to izgleda, da upoznam meštane i da na kraju krajeva i ukažem poštovanje time što sam došla i što sam im predstavila kako će biti rešenje. Mi to sve moramo da završimo do kraja sledeće godine, 2024. godine. Da smo se dogovorili da tu ide ta saobraćajnica zbog čega završimo sve. Dakle, važno je samo da na implementaciju svega ovoga koje je bilo predviđeno.